Skupština je trajala manje od sat vremena, delegati su bez otvaranja rasprave usvojili sve predloge i izveštaje koji su se našli na dnevnom redu. U izveštaju o radu je istaknuto da je Fudbalski savez Vojvodine iza sebe ostavio uspešnu godinu kada je reč o razvoju fudbalskog sporta. Posebno je istaknuta pomoć koju je savez pružao klubovima kroz sportsku opremu i fudbalske lopte, u čemu je veliku pomoć dao Mirko Dubroja, član izvršnog odbora. Iz pokrajine trenutno ima 3 superligaša i 4 prvoligaša, radiće se na tome da se broj poveća. Ocenjeno je da je regularnost takmičenja bila na zadovoljavajućem nivou, ali istaknuto da tu neće biti kompromisa i da je tačka tolerancije nula. Poštovanje propisa, poštovanje bezbednosti, poštovanje pravilnika o stručno-pedagoškom radu, poštovanje takmičarskih pravilnika će se 100% ćemo istrajati i bit ćemo jako, jako tvrdi u obezbeđivanju uslova da svi klubovi imaju osnovno sportsko pravo, a to je pravo na pobedu. I da se sve utakmice završavaju sa sportskim rezultatima, a ne da se pre, posle ili za vreme utakmice dešavaju neke stvari koje ne spadaju u sport. U izveštaju stoji da su prošle godine uspešno održane 2 tribine o bezbednosti na fudbalskim priredbama i o prevenciji kada je reč o povredama koje su naišle na pozitivan odjek. Istaknut je dobar rad trenerske i sudijske organizacije, pohvaljen je i rad sa mlađim selekcijama i razvoj fudbala i ženskog fudbala. Na skupštini se moglo čuti da će Fudbalski savez Srbije za ovu godinu uvećati novčana izdvajanja za 50% za regionalne saveze. Ta sredstva će ići za unapređenje rada klubova u nižim rangovima takmičenja, jer su nam oni trenutno najbitniji, svi klubovi i u Vojvodinskoj i u Srpskim ligama, u Vojvodinskim i Srpskoj ligi i višim ligama se još nekako i bore, ali mali klubovi u lokalnim sredinama, u selima gde još radi jedna prodavnica, crkva i fudbalski klub, tu ne smemo da zapustimo fudbal, tu moraju deca imati gde da trče, da se takmiče, da svoje prve sportske korake tu prave, jer se formiraju i kao ljudi i kao sportisti. Delegati su prihvatili plan rada za ovu godinu, a prihvaćen je finansijski izveštaj iz koga se vidi da je fudbalska organizacija pokrajine prošle godine poslovala pozitivno i bez rasprave u usvojeni izveštaj nadzornog odbora. Na kraju su delegati prihvatili sastav izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine, koji je predložio predsednik Dragan Simović, a koji ima manji broj članova nego do sada, shodno novom statutu.